Već prvog dana školarci su imali priliku da steknu nova znanja u slikanju koncem iz školice Bontona, umeća komunikacije i bezbednosti na internetu i jestive istorije. Neobičan naziv školice istorije objašnjavaju time što će polaznici imati priliku da saznaju kako su se hranili naši preci, ali i da nešto od toga naprave i pojedu. Klinci će naučiti uopšte o namirnicama, kako su nastajale, na kojim kontinentima su nastajale, kako su uopšte se selile sa kontinenta na kontinent, kako su pravili hranu, koja im je bila najznačajnija hrana. Pričat će oni o njihovoj ishrani, pravit ćemo i hleb što se tiče ishrane i neke razne panoe. Ovo je odličan način da upotpune slobodne dane i vreme na letnjem odmoru, kažu prisutni mališani. Pojedini su dugogodišnjim zalaganjem postali asistenti. Ima i onih koji će pohađati nekoliko radionica. Ja sam odlučila da se prijavim na ovu radionicu zato što volim istoriju, jako mi je zanimljivo da saznam šta su prije radili, a i bilo mi je zanimljivo što je jestiva i što ćemo tu, čula sam i da ćemo dosta da crtamo, da pravimo panoe i da se bavimo nekako zanimljivijim stvarima, da nije samo priča. Jesi se prijavila za još neku radionicu? Ja sam za slikanje koncem i hoću da idem na crtanje modnih skica. Sticanje novih prijatelja, znanje i iskustva neki su od ciljeva letnjih školica koje se održavaju već šestu godinu u Šapcu. Pozivam još jednom svu decu i naše mlade sugrađane da se prijave i da na kreativan i na kvalitetan način provedu letnji raspust. Sem u prostorijama Kancelarije za mlade, školice će biti izvođene i na odmaralištu Stari grad, pored Šabačke tvrđave i u selima Prnjavor i Majur.